ovo je Mokransko vrelo, a svojevremeno mislim da sam i za vas pričao da je ovde bila prva hidrocentrala u Kraljevini Jugoslaviji, mada to niko neće da prizna selu Mokri. Navodno je prvo u Užicu ili šta ja znam gde. Ne. Tesla je svom inženjeru Stepanoviću rekao da prvu hidrocentralu donese ovde i ona je bila tu iza mojih leđa gore jedno 200-300 metra. Tesla će posle toga i doći u Mokru i bit će ovde 7 dana. To je bilo onda kada ga je kralj Milan otkapčio, kad je bio jedan jedini dan u Beogradu i kada je kralju predlagao da napravi elektromagnetski zid oko Srbije, da ne može ni Tiče ni Vrapče da uđe u Srbiju. Kralj Milan ga je oterao, kada vodite ovog ludaka, i onda je Tesla razočaran prijemom u Beogradu došao ovde i bio 7 dana. Postoji još jedan razlog zašto se Tesla odlučio baš da ovde pravi centralu. Najnovija neka istraživanja su pokazala da je Tesla poreklom iz jednog sela Gornje Krmino, koje je odavde u vazdušnoj liniji 7-8 km, i njegovi su bili dunđeri, zato su imali nadimak Tesla. Onda su se oni odavde, ne znajući zašto, krenuli ka Valjevskoj nahiji, onda su prešli Drinu i Tesla se rodio tamo gde se rodio. Ali ovog puta hoću da vam pričam o jednoj drugoj velikoj Srpkinji za koju niko još neće javno da prizna da je odavde. Reč je o Agati Kristi. Agata Kristi je iz jedne bogate ovde seljačke porodice. Njen otac je bio trgovac kačkavaljem i sam je pravio taj kačkavalj i prodavao ga od Soluna do Beča. Tako da je ona još kao devojčica se vozila Orient ekspresom do Beča, imala je guvernantu, praktično nije ni išla u školu, nego su joj učitelji i profesori dolazili na noge. Kad se pogleda njihova kuća u Mokri, odmah se vidi da se ona bitno razlikuje od svih seoskih kuća, da je ona kao neka kuća na Vračaru ili Senjaku u Beogradu. Kako sam ja došao na ideju da je ona odavde? U njenom jednom dnevniku ona piše kako je njen muž je bio arheolog i često je išao u Irak, i ovo što su ovi talibani i ovi islamska država što su polupali one skulpture antičke, to je on našao. Ona je išla sa njim i volela i ona da čeprka, da mu pomaže u tim arheološkim poslovima. I kaže, voz stoji u Beloj Palanci, to je odavde 3 kilometra. I tu je stajao voz da bi uzeo vodu iz pumpe. Kaže, voz stoji, a ja gledam ka mom zavičaju, ali nemam vremena da odem, makar na minut, jer voz neće da me čeka. I tu su se meni ovako lampice počele da mi se pale, a onda nešto što me utvrdilo da je Agata odavde, je što je nju krstio iguman u Divljanskom manastiru, koji je isto ovde 2 kilometra odavde. Iguman se zvao Agaton. On je Agaton, njeno prezime je Krstić. Agata Kristi. Ja sam čak napisao i roman Pravo lice Agate Kristi i on je naišao na odaziv samo uglavnom kod ženske publike. U tom mom romanu o Agati Kristi
ja sam iznao i jednu hrabru, da ne kažem suludu tezu, ali koja je veoma logična, a to je da je to njeno čuveno ubistvo u Orient Expressu, jedan od njenih najčitanijih romana, da je Agata Kristi ubica u Orient Expressu. Da je ona ubila svog muža, koji je bio britanski pilot i koji je trebao da ide u Indiju na prekomandu i hteo da joj odvede kćer. I ona ga je zato u vozu ubila. Kad se pažljivo čita taj njen roman, to može veoma lako da se primeti, jer ona piše da je ubica žena u bordo peňoaru snažne konstitucije i građe, koja je mogla da zada 10 udaraca nožem ubijenu. Agata jeste bila jaka i fizički. Ona je bila prvo bolničarka u Valjevskoj bolnici u Prvom svetskom ratu. Ona je čak htjela da bude vojnik, ali nije mogla da sakrije svoje grudi i onda je bila samo bolničarka, a posle je otišla i dole u Skopsku i Bitoljsku bolnicu i tamo je upoznala gospođu iz Londona, koja je maltene postala kao majka i sa njom otišla u London. Onda se osmelila da piše i posle prvog romana je shvatila da je to njen posao, da je to njena profesija i onda je pisala i uspeh za uspehom se ređa. Eto, to bi bilo o Agati Kristi iz Mokre, rođenoj Mokranki.